Poštovani gledalci, pratite specijalno izdanje emisije Komentar. Predizborna je kampanja, a naš gost u ovoj emisiji je Vladimir Orlić, narodni poslanik. Dobrodošli, hvala što ste odvojili vreme da govorite za program radio televizije Stara Pazova. Hvala vama veliko na pozivu i bolje vas našao. Niste prvi put kod nas, pa odmah da pređemo sa konkretnim pitanjima. Dakle, aktuelna je ova situacija oko koronavirusa, vanredno stanje je ukinuto, mi se još uvek nismo izborili sa koronavirusom, ali što je najvažnije, svakim danom je broj obolelih sve manji, a broj testiranih sve veći, što je dobro. Koliko je država uspela da se izbori sa ovim virusom, s obzirom da znamo da smo i u decembru već najavljivali da bi moglo da se desi da krenemo u tu borbu sa koronavirusom? Generalno, planeta ne može da kaže da je završila svaku potrebu da se bavi pitanjem zaštite od koronavirusa, ali sama činjenica da smo mi ukinuli vanredno stanje, da su dakle naši medicinski stručnjaci, oni ljudi koji predstavljaju struku u najboljem smislu te reči, oni ljudi koji su diktirali sve vreme mere koje ćemo preduzimati kao država, rekli držimo stvari pod kontrolom, držimo ih u tako dobroj meri da možemo da popustimo, da relaksiramo sve mere koje smo uveli kako bismo ljude zaštitili, možemo i da ukinemo vanredno stanje. I kao što vidite, sada se život u dobroj meri vratio na ono kako ga pamtimo pre proglašenja vanrednog stanja. Dakle, sama ta činjenica jeste dobar znak da smo mi jako dobar posao, rekao bih, obavili kao država i kao društvo. Dakle, uspeli smo da se spasemo onih najgorih scenarija, onih kakve smo imali prilike da vidimo u Italiji, u Španiji, Francuskoj, Velikoj Britaniji, kod kojih ta vrsta problema jeste malo bolja nego što je bila pre neku sedmicu ili dve kod njih, ali i dalje dosta, dosta teža i lošija nego što je ovde kod nas. I to su rezultati na koje zaista možemo da budemo ponosni. Uspeli smo pre svega zahvaljujući našim medicinskim radnicima, ljudima koji su istinski heroji ovog vremena, ali zahvaljujući pravovremenoj snažnoj reakciji države da se izborimo sa onim glavnim udarom koronavirusa, naravno uz sav oprez koji moramo da imamo i dalje. Dakle, da mi budemo potpuno svesni da nije sve završeno, jeste kudi kamo bolje, možemo da kažemo i dobro u odnosu na ono kako je to izgledalo sredinom marta ili krajem tog meseca, ali moramo da vodimo računa. Dakle, da imamo svest o tome da su zaštitna sredstva tu zato što nama pomažu, zato što nas pre svega čuvaju i omogućavaju da taj život, ako treba da se nastavi, a treba, to je želja svakog od nas, da bude moguć. Dakle, da možemo da idemo i na posao, da možemo da i dalje podižemo našu ekonomiju koja će sada biti jedan od najvećih izazova za sve na svetu. A u Srbiji, zahvaljujući tome što smo se dobro pripremili na tom ekonomskom planu pa izneli ovaj period nešto uspešnije nego mnogo bogatije i moćnije zemlje, da hvatamo dobar talas i da u punom zamahu našu ekonomiju dižemo što je moguće više. Dakle, situacija je takva da sad od nas zavisi. Hoćemo li biti disciplinovani, hoćemo li biti odgovorni, voditi računa, ako to bude tako. Sama struka kaže, te cifre koje pokazuju da je svakog dana manji broj novoobolelih, a i ti koji su novoobolelih imaju dosta lakšu kliničku sliku, te će cifre, siguran sam, nastaviti da se ređaju u takvom nizu i mi ćemo doći do tačke kada će sve biti, kako se kaže, kao i pre, u nekom trenutku naravno. A posao koji smo obavili zaista odličan. Kad pogledate samo kako su prošli drugi, dakle ne samo ovi poput Italije, Velike Britanije, Španije i Francuske, nego pogledajte okruženje sa kojim možemo da se poredimo u svakom smislu. Srbija je imala onu stopu smrtnosti koja pokazuje koliko ste se dobro borili protiv tog virusa. Nižu nego svi ostali. Nižu nego zemlje Evropske unije koje se nalaze u našem okruženju. Dakle, po tom parametru mi smo bolji i od Hrvatske, i od Bugarske, Rumunije, drugih zemalja. A kada ste pomenuli testiranje, možemo sa ponosom da kažemo da smo testirali mnogo više i mnogo uspešnije, što pokazuje ova stopa smrtnosti od svih u našem regionu. Možda je pojedinačno Slovenija testirala nešto više, ali i u odnosu na te faktore koji opisuju rezultate, možemo da kažemo da smo bolje prošli, odnosno bolje se sačuvali, odbranili od njih. Dakle, sami medicinski radnici, ti ljudi koji se nalaze i na samom čelu kriznog štaba, ali ako hoćete medicinari u svakoj od zdravstvenih ustanova širom ove zemlje koji su danonoćno branili živote i zdravlje svih nas, svi oni kažu, sa ovom državom oni ne pamte da su ikada imali tu vrstu partnerskog odnosa. Sami kažu, tako dobru saradnju, tako dobru i snažnu podršku države, da je to nezamislivo. Dakle, ti ljudi kažu sami da je ovo zajednička pobeda, a ne bi bila moguća da je drugačija ili lošije bila organizovana država nego što na ponos svih nas jeste bila organizovana dobro i uspešno. Gospodine Orliću, da li nam je trebala pandemija da budemo svesni koliko su nam važni zdravstveni radnici i uopšte ulaganje u zdravstvo? Pokazatelj da nam nije trebali, da smo to jako dobro znali ranije, jesu sve ulaganje koje smo imali u zdravstvo. Dakle, samo da podsjetimo, mi smo pored kliničkog centra u Nišu i aktuelnih radova na kliničkom centru Srbije u Beogradu, koji će biti
fantastična stvar. Dakle, objekat kakav nema niko drugi u našem delu Evrope kada bude završen, a bit će završen u predviđenim rokovima i tu se već sada u ovoj fazi 40 miliona evra nalazi opredeljeno i koristi se uspešno. Radili i na drugim objektima, pre svega koji se tiču prostora u kojem možemo da se bavimo zaštitom zdravlja. Radili smo i potpuno nove objekte tamo gde ih nikada nije bilo, primera radi Loznica i druga mesta. Mi smo strašno mnogo ulagali u opremu. Dakle, ono što nijedna zemlja, ne u regionu, nego u Evropi nema, da imate svoj X nož, svoj gama nož i terapije na njima besplatne, dostupne za sve ljude. Pa to nema nigde sem u Srbiji danas. I kada budemo nabavili i treći primer opreme te vrste, dakle, to će biti verovatno, ništa ne preterujemo ako kažemo, možda jedino mesto u svetu kome možete to da nađete. Setite se kako je nekada bilo kada ste recimo za tu vrstu terapije morali o svom trošku, za svoj novac da idete u Tursku ili za onu drugu da idete u Grčku. Dakle, to je bila Srbija koja ne može da se poredi u smislu zdravstvene zaštite sa Srbijom kako ona izgleda danas. Ono onda, za vreme bivšeg režima i potpuno mizerne situacije, ako hoćete, svakoj pojedinačnoj oblasti, pa i u zdravstvu, je bila Srbija u kojoj je, primera radi, jedna medicinska sestra imala prosečnu platu 30.000 dinara. I kad nas neko pita da li ste ulagali, eto, pitajte tu medicinsku sestru koja je sada, pre povećanja, trajnog povećanja od 10% koje je bilo ovog maja, ta plata bila već podignuta na 55.000 dinara. Pa je li to mala razlika? Ja mislim da zdravstveni radnici pre svega znaju da nije. I sa ovim trajnim povećanjem od 10% i već sada najavom, čim nam to naša ekonomija dozvoli, čim nam to prilike u budžetu otvore kao mogućnost, ići će se na nova povećanja, ti ljudi znaju da ih država uvažava. To su rekli ne samo zbog saradnje tokom borbe protiv koronavirusa i sve one snažne podrške koje su dobili od svoje države. Oni to kažu inače. Na hiljadama imamo novo zaposlenih ljudi u zdravstvenom sektoru, ne samo medicinske sestre i osoblje tog ranga, dakle i lekari takođe. Svi, kada pogledate u proseku, imaju pa 60% veća primanja pre ovih uvećanja kojima se bavimo ove godine. Dakle, to su jasni pokazatelji da država jeste ulagala. Uostalom, pitate nekoga ko nas gleda sa strane. Dakle, da ne pričamo mi šta smo uradili, da li nečega hoćemo da se setimo ili nećemo da se setimo, zavisno od toga da li odgovara da napadate politički Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku, pa onda ignorišete rezultate. A znate da takvih ima i ti su ljudi, bestidnici i najobičniji, napadali i te lekare koji su i njihov život čuvali. Pričali im da su dvorski lekari, pričali su im da su lutke na koncu Aleksandra Vučića, pričali su da su nadri lekari i foliranti, samo zato što su rekli da su od strane Aleksandra Vučića kao predsjednika Republike, od strane vlade svoje zemlje, imali najbolju moguću podršku. To jeste bilo moje naredno pitanje. Da, čini mi se da je bilo sinhronizovano. Struka i država se sinhronizovano reagovali kada je u pitanju ovakva situacija i to bi tako i trebalo da bude. To kaže sama struka, dakle, to vam je najbolji mogući pokazatelj kako stvari stoje. A šta sam ja hteo da vam kažem? Ovi što ne žele da vide ništa što im ne odgovara, zato što smatraju da će, ako budu lovili u mutnom, ako budu besomučno vređali i te lekare koje danas cela Srbija poštuje i slavi, ali i predsjednika svoje države i članove vlade Republike Srbije nešto da ušićare. Njih da zaboravimo na trenutak. A pogledajte šta kaže Evropa. Ta Evropa, naše zdravstvo, nije držala ni na jednoj jedinoj rang listi do pre nekoliko godina. Dakle, samo nekoliko godina unazad. Da pitate bilo koga u Evropi kakvo je zdravstvo u Srbiji, oni bi rekli pa to ne postoji. Mi to ne možemo da merimo. Mi to ne merimo, nigde ne vodimo ga. Što se nas tiče, to je crna rupa. A u ovom trenutku, na tim rang listama koje u Evropi prave, naše zdravstvo je ocenjeno kao uspešnije nego u 9, a čini mi se u ovom trenutku čak 11 država Evropske unije. Dakle, država Evropske unije se toliko nalazi iza nas u odnosu na kvalitet pružanja zdravstvene usluge i svih pratećih parametara koji sto idu. A šta ćemo tek da napravimo sa novim ulaganjima? Pa ostaje da vidimo i da se meri. Ali sigurno će da bude jako dobro, pošto ovo primećujete, za nas je sasvim dobro. Država će sigurno da nastavi da ulaže. Videli ste da u tom smislu nikakvu rezervu nemamo. Svaki dinar, svaki evro koji se uloži, za nas je nešto što je uloženo sa velikim smislom i dobrim razlogom. Više stotina miliona evra država je izdvojila za vreme borbe protiv koronavirusa. Nabavili smo respiratora kao što ih nikada nismo imali. I to smo ih nabavili, to je važno da ljudi znaju, nemogućim uslovima. Jedna je stvar da vi imate novac za nešto, a imati novac, to je možda i najteže pitanje u celoj ovoj priči, ali mi smo uspeli da ga nađemo. I onda odete i kupite tamo gde se prodaje. Ali da odete da kupite tamo gde neće da vam daju ili tamo gde drugi ispred vas otimaju. A cela planeta je otimala, jedni od drugih su preuzimali kompletne tovare, pošiljke, avione cele tokom borbe protiv koronavirusa. To su nemogući uslovi. U tim nemogućim uslovima mi smo uspeli da tih respiratora imamo značajno više nego što su nam oni prethodni ostavili. Da ih imamo toliko, da ne bude uopšte pitanje da li će biti za svaku ustanovu koja je potrebna. I to da nema jedan,
pa da onda bude pitanje šta ćemo ako ga zauzmu, nego da imaju onoliko koliko im treba, i stacionarnih i mobilnih. Dakle, mi smo to obezbedili na tako dobar način da apsolutno se nije postavljalo pitanje da naš lekar mora za nečiji život da se bori tako što će da bira. Pa onda ima jednu mašinu, a dva čoveka kojima je ta mašina potrebna, pa da onda odlučuje ko će da živi, a ko neće. To su katastrofalne situacije koje smo mi uspeli da izbegnemo. E, zato što smo uspeli da izbegnemo, naš je zdravstveni sistem preživeo. Pošto je zdravstveni sistem preživeo, nije bilo na hiljade i hiljade mrtvih, što bi sigurno bio scenario, kao što vidite, to je u zapadnim zemljama upravo tako, da se na čelu ove države, to moram da kažem, i to u ostalom svi u ovoj zemlji znaju, da se na čelu ove države nalazio neko drugi, neko drastično manje sposoban da reaguje u takvim trenucima. Ko to ne želi da prihvati, očigledno oni ljudi koji su sve vreme navijali da nam bude što gore. Oni ljudi koji su se bukvalno radovali svaki put kada dođe neka loša vest i nadali se da će biti još gorih, jer su se nadali da će na tome politički da ruše Aleksandra Vučića i vladu Srbije. A da li smo mi takav narod da moramo da koristimo i ovu situaciju za raskupljanje političkih poena? Nije to pitanje naroda. To je pitanje pojedinaca i njihovog odnosa. Dakle, mi smo narod pristojnih ljudi. Mi smo narod dobrih i ozbiljnih ljudi. Ljudi koji znaju šta znači solidarnost, umeju da se bore ne samo za svoje ukućane, nego i za svoje komšije i sunarodnike. I to smo u ostalom tokom ove epidemije jasno i pokazali. Problem je u pojedincima. Dakle, oni ljudi koji ni u neko drugo vreme nisu pokazivali ni promil interesovanja za bilo koga, sem za sebe, nisu ni mogli da se ponašaju drugačije ovo vreme. Znate, ljudi poput Dragana Đilasa, Marinike Tepić, ostalih vedeta bivšeg režima, u neko vreme koje nije imalo ovu vrstu izazova, mogli su da pokažu sve šta god su hteli, mogli su da pokažu sve šta god su znali, a nisu pokazali bukvalno ništa. Samo su se besomučno bogatili lično. Treba da podsjetim na samo četiri firme, lične firme Dragana Đilasa, da je potrošeno energije i njegove i ministarstva koje je vodio i grada koje je vodio i kompletnog aparata koje je vukao sa sobom da se prebaci poslovnih prihoda u vrednosti 619 miliona evra. Dakle, to im je bio prioritet. A koliko možete da se setite da su otvorili novih radnih mesta? Koliko možete da se setite da su spasili radnih mesta koje su propadala u njihovo vreme? U njihovo vreme na stotine hiljada, to drugi ljudi, to inostranstvo, to međunarodne institucije kažu, oni su izmerili stotine hiljada radnih mesta pogubljeno, ugašeno, ljudi otišlo na ulicu. I koliko ste primetili da su se zauzeli za jednog čoveka, bilo kog, da su ponudili neku meru da se radno mesto ne ugasi, da se čovek zadrži, da se neka porodica spase, da ne ostane bez prihoda? Pa takvih primera nema. To se dešavalo nije nikada. I sad ti tako besomučno sebični ljudi koji su samo na sebe mislili i gledali koliko da sebi pojačaju stanje u džepu, u ovo vreme da se ponašaju solidarno, pa neće naravno. Nisu naučili, nisu navikli, oni nemaju takvu vrstu rezona. Dakle, napadali su svoju državu flagrantno lažući, pokušavali su samo da naprave što je moguće veći problem, ako je moguće, da izazovu neku nesreću, neku nevolju i da onda na tome mogu sutra politički da profitiraju. Lagali su o tome kako je stanje u našim zdravstvenim ustanovama, pozivali su ljude da ne poštuju mere koje je propisala država, da ne poštuju policijski sat, da ne poštuju zabranu kretanja, nego da izlaze, da mitinguju, da se neko sutra razboli, šta to briga. I Đilasa, i Mariniku, i bilo koga iz te priče. Neće oni da se znoje ako se neko razboli. Neće njima da bude teško, nego tim lekarima koje su vređali sve vreme, nazivajući ih nadri lekarima i državnim pudlicama. Dakle, što se tih ljudi tiče, oni su jedino pokazali ono što umeju da pokažu i ono kakvi zapravo jesu. Od njih nije trebalo ni očekivati ništa drugo. Naš narod, s druge strane, pokazuje da ume da bude vrlo ozbiljan. Pokazao je da je, poštujući sve ono što je struka propisala, a država sprovela na zahtev struke, mi umemo da se dobro sačuvamo. I taj narod sada vidi, zahvaljujući toj dobroj pripremi koju smo imali u smislu naše ekonomske supstance, ne samo da smo prevazišli taj period, mi smo sačuvali brojna radna mesta. Odmah je država išla sa merama da se ta radna mesta ne gase. Znamo da firme ne rade, znamo da mnogi ne mogu na posao, mnogima zavisi prihod za mesec ili dva od toga. Država odmah ide sa predlogom, evo mi ćemo da damo tri mesečne zarade, tri minimalne propisane mesečne zarade u Srbiji za svakog pojedinca kome je ta vrsta podrške potrebna, samo nek se firme prijave. I prijavili su se mnogi. Građani su se prijavili, da. Dakle, za tu vrstu pomoći prijavile su se firme. I to se vidi kada vi pogledate kako je izgledalo brojno stanje na spisku zaposlenih u Republičkom zavodu. Vidite da je na nekoliko hiljada počelo da tone, da se spušta radnih mesta, a onda Aleksandar Vučić izlazi sa ovim predlogom, dakle ponudom države, mi ćemo pomoći sa tri minimalne mesečne zarade svima, nemojte ljudi da otpuštate. Vidite kako se ti ljudi vraćaju. I sad kad uporedite kako izgleda ta situacija na današnji dan sa brojevima pre proglašenja vanrednog stanja, vi možete da kažete ovdje izgleda mi se držimo na istom nivou. To je možda samo još jednoj zemlji u Evropi u ovom trenutku uspelo. Dakle, sačuvali smo ta radna mesta i sad se
borimo dalje da otvorimo nova. Ali to nije sve. Dakle, u proseku 750 evra po svakom zaposlenom ide kroz te tri zarade. Još 100 evra ide direktno, na ime i prezime, što se kaže na oči, svakome ko je punoletni građanin Republike Srbije, ako taj novac želi. Ako želi, dobija ga. I kao što vidite, preko 5,5 miliona u ovom trenutku imamo prijavljenih. Dakle, uz penzionere, ljude koji primaju socijalnu pomoć za koje se podrazumeva da će to dobiti, prijavilo se još u milionima mereno ljudi koji veruju svojoj zemlji i koji znaju da je to dobro. I sad pitate svakog od tih ljudi, a jesu li to dobre stvari? Zar to nije dobro kada država može da ti da vrstu jednokratne podrške u visini od 100 evra i još da ti da tri plate i da tvoje firmi da dobre kredite i garancije za njih. I još da toj firmi odloži obaveze da ne mora da plaća ovog meseca, nego da ostavi za januar. Zar to nisu dobre stvari? Pa svako će vam pristojan i razuman reći, naravno, to je dobro. Kritikovat će, kao što kritikuju, samo bednici najobičniji iz bivšeg režima koji nikad jedan jedini dinar nikome dali nisu. I da ih pitate, pa šta vam sad ovde ne valja, kad ste vi to pokazali da umete bolje, hoće da slegnu ramenima, pričat će ponovo neke 50. laži da temu izvrdaju. To vam je celokupan odnos i pojedinaca, ali ljudi generalno prema ovoj problematici. Imate ubedljivu većinu, ogromnu strašnu većinu pristojnih ljudi koji cene to što im je država danas uspešna, koji cene zajednički napravljeni rezultat na temu odbrane od virusa, koji cene to što nam je ekonomija dobra i što ćemo zajednički da radimo da bude još bolja. A imate tu malu grupu, izuzetno malobrojnu, iako je jako agresivna, iako je ekstremno glasna, ali malobrojnu grupu kojoj ne valja ništa. I to vam je slika Srbije danas. Tako da kad vam neko kaže da li ima neke polarizacije i podele, pa nema. Ubedljiva većina u ovoj zemlji jako dobro vidi stvari, dobro ih razume i zna da treba da ceni što smo sledeći tu uspešnu politiku Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke ovde gde jesmo, a što nismo tamo gde je, pa recimo u zdravstvenom pogledu, jedna Belgija danas ili u ekonomskom bilo ko se nalazi malo južnije u našem regionu. Već ste se dotakli ekonomije i privrede. Kakva je dalja budućnost u ove dve možda i najvažnije oblasti u našoj zemlji? Budućnost je uvek onaka kako je mi napravimo. Dakle, to je odgovor koji ćete dobiti od svakoga iz Srpske napredne stranke. Ne bismo mi bili na ovim pozicijama ekonomskim da smo se ponašali drugačije. Znate, lako je planirati, maštati i govoriti mi bismo voljeli da bude ovako i onako. Ali od toga posla onda ne bude ništa ako samo ostane na zamišljanju. Kad se radi, kada se prave rezultati, kad se bori za rešenje svakoga dana, a to je vrsta principa koju u politici uveo Aleksandar Vučić lično. I to je obaveza za svakog ko je politički predstavnik iz naše stranke da tu vrstu primera sledi. Onda se država pripremi tako dobro da može sve ove dobre mere o kojima smo sada pričali da provodi. Država se onda bori dalje da bi opravdala ono što su vam, evo, pre možda mesec i po dana, zvanična predviđanja stigla iz Međunarodnog monetarnog fonda. Ovu će godinu Srbija, ako nastavi da se bori ovako kako se bori, da završi sa najboljim ekonomskim parametrim u celoj Evropi. Drugi će imati veliki pad, strašan pad po -10, -11% u našem okruženju. A mi možemo da stojimo bolje od svih njih ako budemo nastavili da se ovako uspešno borimo kao što smo to radili do sada. I to će sigurno da nam bude cilj broj 1. Isti ti kažu, sledeću godinu, kada svi budu krenuli nakon krize da rastu, pa budu rasli po 4,5%, Srbija će da raste više od svih njih. Oni kažu Srbija će da raste po 7,5%. E ako budemo tako radili, a to će sigurno da nam bude cilj broj 1, mi ćemo tu vrstu predviđanja da potvrdimo, a hoćemo tu projekciju i da nadmašimo, kao što smo uvek uspevali da nadmašimo ono što nam drugi predvide. Samo kada se tako radi, kada se bori za rezultat, onda ima sredstava, napravi se nešto u budžetu što posle možete da koristite za sve druge potrebe i da stimulišete dodatna zaposlenja i nova radna mesta i da povećavate plate ljudima, pa dođete kao što smo danas na preko 500 evra u proseku, što je neuporedivo bolje u odnosu na onih 330 fantastičnih Đilasovih i ovih ostalih eksperata, ali kažete sad imamo snage da ne stanemo, nego da nastavimo da se borimo dalje, pa da dižemo, da hoćemo to da približimo, sećate se onim planom Srbija 2025, našim strateškim opredeljenjem koje je također predstavio lično Aleksandar Vučić, da to približimo vrednosti od 900 evra. To su danas kada se ozbiljno radi, kada se pravi rezultat koji je jasan, merljiv, opipljiv, realne stvari. I u ostalom to vidi svaki čovek. On zna da li mu je plata porasla u prethodnih godinu, dve ili tri i za koliko. To ne morate nikoga da ubeđujete i ne možete nikoga da slažete. Svaki čovek to zna. Čovek koji je dobio posao, a nije ga imao pre 5, 6, 7 godina, on to zna. On tu razliku vidi i ne mora niko da ga ubeđuje. Evo vidite kod vas u Pazovi. Da li bilo koga od 13.000 novozaposlenih, a to je broj. I to je fantastična stvar. Dakle, to je rezultat koji bi svaka opština, grad u Srbiji mogao da poželi na ovaj broj stanovnika, 13.000 novih radnih mesta. To je takvo bogatstvo da je to suvišno opisivati. I sad vi njih da ubeđujete da im je bolje bilo kada nisu radili, nego danas kada taj posao imaju. To je potpuno promašeno gubljenje vremena.
Dakle, tih 13.000 novozaposlenih, oni znaju koliko je to vredno, njihove porodice to znaju. I ukupno kad pogledate rezultat, čini mi se da je na ispod 4% nezaposlenosti vaš kraj sada. Uporedite to sa bilo kim i nemate čega se stidite. Imate da se ponosite. U Evropi kada je negde nezaposlenost 5%, znate što oni kažu? Oni kažu, završili smo, nema šta više da radimo, ovde su zaposleni svi. Jer oni računaju, u svakom društvu imate 5% ljudi koji prosto posao neće da traže, ne žele to i niko ne treba da ih tera. Dakle, oni kad dođu na 5% kažu, to je gotovo sve. A vi uspete na nivou jedne lokalne samouprave u Srbiji da dođete da ispod 4%. Pa to je rezultat sa kojim možete uzdignute glave pred bilo koga u svetu dodati i da kažete, pogledajte ljudi šta smo napravili. E vidite, ta vrsta konkretnog, jasnog, merljivog rezultata, ona vam je dokaz da sve ono drugo što se planira i sve ono što se najavljuje dalje, da ima pokriće. Dakle, kao što se napravilo nešto u što je malo ko verovao, da budemo realni, tako može da se napravi i realan je plan, sve ono što se planira za dalje. I kada pričamo o infrastrukturi, a ovaj program Srbija 2025 tiče se pre svega infrastrukture, ali i načina da povećamo, poboljšamo kvalitet života mladih, ali i svih drugih u ovoj zemlji. To su dakle planovi koji sigurno imaju pokriće samim tim što ih realizuju, napravili su ih, a realizuju ih ozbiljni ljudi koji su rezultate već pokazali. I ako pitate za ekonomiju, borit ćemo se sigurno za još novih radnih mesta u ovoj zemlji. Toga i dalje treba na nivou cele Srbije, a tek će trebati, pošto zaista želimo, iskreno želimo da mnoge ljude koji su u Srbiju došli za vreme pandemije koronavirusa, da, to je naši koji su se odselili, podatak i za predsjednika države. Pa za sve nas. Jer vidite, očekujete vi, kad dođe do te vrste nedaća u svetu, da će neki ljudi poželjeti da ih provedu sa svojom familijom i sve dragim ljudima, ali koliko da ih dođe. Medicinski radnici su se vratili. I mnogi medicinski radnici, tako, ali naši ljudi, čime god da se bave, u stotinama hiljada je evidentirano naših ljudi koji su došli u Srbiju u tom trenutku. Jesmo li spremni da ih zadržimo? Naša je želja da ih zadržimo. I upravo to je dobro pitanje, da bismo njima imali šta da ponudimo, pored svih drugih ljudi u ovoj zemlji. Takođe nam treba da ovde nastavimo da otvaramo, da budemo u pozitivnom smislu agresivni, da dovodimo investicije, da otvaramo nova radna mesta, da se borimo za što atraktivnije poslove, da dižemo ljudima standard dodatno. Tih 900 evra, da bude svima jasno, je nešto što je projektovani cilj. Pa ako je ove godine u proseku preko 500, da vidimo već za godinu dve kako to raste na preko 600, preko 700. Dakle, to su stvari koje su već značajno bolje. Čekajte, hoćete značajno da kažete, četiri godine možemo da očekujemo tu platu. To znači da ako budemo ozbiljno radili, ako budemo imali onu vrstu rasta koju nam je projektovao MMF, a to još jednom da vam kažem, uvek hoćemo da nadmašimo, da to uopšte nije nerealno. A oni su nam tu vrstu rasta predvideli upravo ako budemo išli sa krupnim investicijama. I sad mnogi pitaju da li će se od toga odustati zbog ove vrste krize koja je pogodila svet. Naš odgovor treba da glasi ne. Upravo suprotno, to treba da nas motiviše, da budemo u tome dosledni i da uložimo još više. Jer ono što uložite kroz tu vrstu ovih najatraktivnijih investicija, to vam se vraća kroz rast. Taj rast vam obezbeđuje dodatna sredstva u budžetu da ih ulažete dalje. Pa da možete između ostalog da ulažete i u povećanje standarda, u povećanje plata, u povećanje penzija, koje hoćemo da približimo vrednosti od 430 evra. Jesu one danas veće nego što su bile pre mera fiskalne konsolidacije 2014. Ali i tu, kao ni za plate, ne kažemo završen posao i nećemo ništa dalje. Naravno da hoćemo, hoćemo još da ih dižemo. Dakle, naša je obaveza da u tom smislu stvari poboljšamo. A kada pričamo o toj infrastrukturi koja spada u domen najvećih strateških projekata, mnogo toga su ljudi već videli i dobro je što su videli. To je dakle taj zalog da se ovde ozbiljno govori i da se ozbiljno na kraju isporučuje rezultat. Videli su autoput Miloš Veliki, je li tako? Mnogi su imali prilike da njim prođu. Dakle, nešto što smo decenijama čekali, što smo 70 godina bukvalno čekali, mi smo dočekali, odnosno realizovali smo u godini iza nas. Dočekali smo završetak kompletnog pojasa koji povezuje sever naše zemlje sa Severnom Makedonijom, dakle, koji ide kompletno sa severa na jug, čuveni koridor 10. I koliko smo godina čekali da se savlada onaj ljuti teren po klisurama, takođe decenijama. E to smo takođe uspeli da realizujemo. Da pokažemo da može. Kad se stvarno hoće, kad se stvarno radi, kad su ozbiljni, pametni ljudi, sposobni ljudi na čelu države, onda može. I završili ceo taj krak. A onda uradili onaj istočni koji ide ka Bugarskoj. I sad kad dođete sa planom, kao što smo došli, hoćemo da nastavimo da radimo tu vrstu infrastrukture. Pa da uradimo i Moravski koridor, koji je sada u toku. Ljudi znaju da će to biti. Ljudi znaju jer su svojim očima videli na primjeru koridora 10 i 11, odnosno Miloš Veliki, da je to realnost, da to može. Hoćemo da uradimo i Šumadijski autoput, dakle onaj koridor koji će nositi ime Karađorđa, koji će povezivati kompletan taj centralni deo Srbije sa istokom, koji će ići prema Boru
Znate već koliko su puta ljudi govorili da je taj istočni kraj zemlje zaboravljen, a pokazali smo da nijedan kraj zemlje ne mora da bude zaboravljen kada se o svemu misli. I koliko se Aleksandar Vučić lično založio da tamo nađemo, na istoku nađemo dobro rešenje vezano za RTB, kao što je uradio sa našim prijateljima iz Kine, koji su nam takođe i tu partner na nivou Železare u Smederevu. Dakle, ta jaka putna infrastruktura koja se uostalom i ovde kod vas u Pazovi jako lepo vidi. Dakle, to sam teo da vas pitam. Dakle, u Staroj Pazovi je najavljeno i otvaranje kompanije MTU će svakako otvoriti vrata za radnike. Lidl je započeo izgradnju. Da li ste zadovoljni, predstavljate narod u Narodnom parlamentu, da li ste zadovoljni uopšte kako Srem funkcioniše, s obzirom da važimo negde, da kažemo, posla ima, odnosno nema samo za onoga ko neće da radi? Upravo tako je. Pogledajte sada ko dolazi na posao. Dakle, ujutru kada se otvore fabrike, kad se otvore kompanije, na nivou vaše opštine ili ako hoćete na nivou kompletnog Srema. Dakle, ne samo ljudi koji ovde žive. Mnogi dolaze iz drugih mesta da ovde rade. Upravo zato što ste u tom smislu toliko uspešni. Dakle, taj partnerski odnos i izuzetna saradnja između republičkog rukovodstva i rukovodstva na nivou lokalnih samouprava. Ovde se pokazala, ovo je, rekao sam, jedan od primjera koji je možda među najboljima u Srbiji koje možemo da pronađemo, kao jako uspešno. Ovaj broj kompanija, ovaj broj novih radnih mesta, ne samo da zadovoljava potrebe ljudi koji žive u konkretnom gradu, u konkretnoj opštini u kojoj se nešto novo otvori, nego dolaze i drugi. I to je suština. Da Srbiju dobro povežemo, da nikome ne bude problem da, recimo iz Pazove, ode do Beograda da radi ili u obrnutom smeru da neko iz Beograda dolazi na posao. I zbog toga i imamo tu vrstu povezivanja autoputevima. Zbog toga, opet pričamo o vašoj opštini, vi kada kažete danas e, sada ćemo da idemo u veliki infrastrukturni projekat. To je jedna od najvažnijih stvari za period koji dolazi nakon ovih izbora. Pa ćemo da povežemo autoput E70 i E75. To je ozbiljno najavljeno. Šta mislite da će ljudi verovati? Pa naravno da hoće. A znate zašto? Zato što su videli kako niču ti autoputevi. Zato što su videli kako na nivou opštine imate blizu 80 novo asfaltiranih kilometara. Što puteva, što ulica, što različitih staza, prilaza. Dakle, ljudi su videli da je to sušta realnost. Znaju kakav im je kvalitet druma kad na njega izađu. Vide to svojim očima. Dakle, to su stvari koje su pokazatelj da može i da će biti. Dakle, samo je pitanje da li kao društvo hoćemo da nastavimo tim pravcem, da li hoćemo da podržavamo tu vrstu napora ili možda smatramo da nam je potrebnije nešto drugo. Ja verujem da je ljudima potpuno jasno da je pravi izbor ako se opredele za nova radna mesta, ako se opredele za to da još dobrog posla dovodimo ovde i najuspešnije svetske kompanije, one koje donose vrhunsku tehnologiju i još veće plate, zašto da ne? To je jedna od stvari kojima možemo samo da se obradujemo. I nastavak izgradnje infrastrukture, putne, dakle one najviše kategorije kao što su autoputevi, ali sve što nam je potrebno drugih lokalnih kategorija za potrebe ljudi koji treba da žive i da rade. I ne samo puteva. Ako treba da pričamo o vodovodu i kanalizaciji, vidjet ćete tamo u strateškom planu Srbija 2025. Jedna od važnih pozicija predviđena je baš za pitanje vodovoda i kanalizacije. Činjenica je da mi u ovoj zemlji nismo završili sa potrebama ljudi u tom smislu. Dakle, mnogima je potrebno da se danas ta vrsta infrastrukture obezbedi i kada pogledate da li se radilo i koliko jeste, onda treba da znate da su realni planovi u kojima vi novac uspevate da obezbedite, zato što niko neće da krade i neće da provede dan tako što će samo da ispija kafu od jutra do mraka, nego hoće da zaradi, hoće da obezbedi radna mesta, pa iz toga da puni budžet, hoće taj budžet posle da čuva domaćinski i da ulaže u nešto. E, dakle, tu vrstu odnosa ljudi prepoznaju. I kada se kaže javno-privatnim partnerstvom, samo na nivou Pazove, bit će sanirane potrebe u smislu kanalizacije i za Staru i za Novu Pazovu, za Stare i za Nove Banovce. Ljudi znaju, to je realna priča. Jer su videli da ono o čemu smo razgovarali pre neku godinu, kada smo tražili podršku ljudi da se u neki posao, važan posao uđe, da se to i realizovalo. A da li je Srem spreman da dobije još jedan grad pored Sremske Mitrovice? Stara Pazova, odnosno predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović uputio inicijativu i u nekom narednom periodu on očekuje da Stara Pazova postane grad. Čuo sam za tu ideju i to je izvanredno lepa ideja. U principu, sam status. I to je nešto o čemu sam razgovarao sa svojim kolegama koji su izlazili sa sličnim predlozima. Neki su od tih predloga i bili realizovani vezano za određene gradove koji su dobili taj status u godinama iza nas. On predstavlja nešto što je ljudima važno, ali mnogo je važnije doći do toga da vas ljudi prepoznaju kao centar. Nema veze da li ste vi formalno grad ili opština, nego kao mesto koje je primer uspeha za drugi. Pazova je to sigurno već uspela da uradi. Vi danas kad odete u bilo koje drugo mesto, a eto, zbog toga što razgovaramo o političkoj ponudi i kampanji ovog proleća, ovih dana odlazim od grada do grada i razgovaram sa ljudima. Kad god pomenete Pazovu,
oni će da klimnu glavom i da kažu, e, to su oni koji su uradili posao, što se kaže, na svom pragu, da može samo da im se čestite, da se kaže svaka čast. Dakle, tu vrstu priznanja, ne mora ono da bude formalno. Od, rekao bih, svi koji u Srbiji znaju kako stvari stoje, Pazova već ima. Ali kada pogledate Srbiju ukupno, to je zemlja koja se značajno promenila. Dakle, nije to samo na primjeru jednog ili dva grada ili opštine. Ako krenete od mesta do mesta, vi možete da pronađete još dobrih primjera gde je po nekoliko velikih važnih investicija došlo, gde se broj novozaposlenih meri od firme do firme, negde u stotinama, negde u hiljadama. A ukupno, kada pogledate celu Srbiju, mi smo verovali ili ne po nekoj zvaničnoj statistici u stotinama hiljada novih radnih mesta obezbedili. Dakle, kad se na to dodaju i oni ljudi koji su sada prijavljeni, a nekada nisu bili, i oni koji nisu bili evidentirani da rade uopšte, oko 700 hiljada je pozitivna promjena zaposlenosti u odnosu na period od samo nekoliko godina unazad. Dakle, to su važne stvari. I to je nešto što je neposredna posljedica sprovođenja politike koju su projektovali Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. Na nivou vlade, ali i na nivou pokrajine, na nivou lokalnih samouprava, bilo gde gde smo preuzimali odgovornost. I to je upravo politika za koju tražimo podršku nadalje. Sigurno ćemo u ovoj kampanji govoriti pre svega o tome šta planiramo da radimo dalje. I generalno, ako nas pitate, umjesto da se raspravljamo sa ovim bednicima koji su pokazali da navijaju za to da Srbiji bude što gore kada se bori za život i zdravlje ljudi, koji samo svakoga dana besomučno vređaju i prete deci Aleksandra Vučića, ne štedeći ni najmlađeg sina, i ništa drugo ne umeju da ponude, samo traže vlast bez izbora i ništa ih više ne zanima. Za razliku od njih, mi ćemo da pričamo o budućnosti. Dakle, te snage ne samo prošlosti, nego najgore i najcrnje prošlosti ove zemlje, nećemo njima previše da se bavimo, nego ćemo da pričamo o tome kako ćemo da rast obezbedimo, radna mesta nova, kroz nove investicije, i kako ćemo da se borimo za to da mladi ljudi ne samo vide da u ovoj zemlji mogu da nađu posao, ne samo da vide da u ovoj zemlji mogu da imaju autoput kao što ga imaju neki u Nemačkoj ili u Švajcarskoj, ne samo da vide da u ovoj zemlji mogu da imaju modernu, super brzu železnicu kao što imaju u Kini, nego da vide da u ovoj zemlji mogu da dođu i do stana, da u ovoj zemlji mogu i da dođu i do prvog automobila. Dakle, da su to prilike, kažete, da su to prilike da odluče da ostanu. Kako je vaša poruka u ovoj predizbornoj kampanji? Jednoj šestočlanoj porodici, od kojih su dva penzionera, dva deteta i dva zaposlena. Dakle, kakvu to budućnost nudi stranka koja ima najveću podršku u ovom trenutku? Za penzionere, kao što smo već rekli, mi ćemo se sigurno boriti za dalje povećanje penzija. Dakle, ono što smo uspeli da obezbedimo, sigurno će rasti. A šta vam je siguran pokazatelj da će rasti? Pa činjenica da je Aleksandar Vučić rekao, evo vam sada ova švajcarska formula koju ste napravili vi na nivou vlade i skupštine, sad ćete da nađete rešenje da je dodatno korigujemo, tako da ona obezbeđuje još brži, dinamičniji rast penzija. Da nam penzije ne zavise samo od promjene cena na malo i prosečne plate, nego nađite korektivni faktor da ona još brže raste. I ona će sigurno da raste još brže. I nastavit će da raste sve dok se domaćinski odnosimo prema svom budžetu, dok obezbeđujemo dodatne prilive u njega, a to će Srbija bez ikakve dvojbe da radi. Dakle, oni mogu da očekuju da će u tom smislu imati podršku od svoje države kao što imaju sada. To se videlo i na primjeru nekoliko jednokratnih podrški za njihov kućni budžet. Poslednji put 4.000 dinara svakom penzioneru je išlo jednokratno, ali bit će i daljih trajnih povećanja, to je za njih najvažnije. Važno je da znaju da ćemo da nastavimo da ulažemo u zdravstvo. Dakle, oko 600 miliona evra predviđeno je novih ulaganja u zdravstvo kroz program Srbija 2025 koji je predstavio Aleksandar Vučić. Dakle, oni mogu da računaju da će imati kvalitetniju zaštitu kada im je podrška u tom smislu potrebna. Sada se već vidi značajna razlika, vidjet će se još značajnija i bolje. I još ćemo bolje da se kotiramo na svetskim listama zato što će građani ovdje da imaju bolju zdravstvenu uslugu i mnogi će se truditi više da im u tom smislu pruže. Za zaposlene da se borimo, za radna mesta, za one za kojima su još uvek potrebna, kojih još uvek nisu obezbedili, za povećanje njihovih primanja. Dakle, u javnom sektoru, neposredno odlukama države, onog momenta kada pronađemo fiskalni prostor, to se već u nekoliko navrata desilo, nastavit će da se dešava. I ne samo za zdravstvene radnike, oni su nam u ovom trenutku bili posebno važni i važni su nam uvek, naravno, ali i za sve druge. Bilo je u nekoliko navrata povećanja od po 5, 8, 10, 12% od sektora do sektora. Sigurno će država da se bori da nađe novca za to i da to nastavi. Dakle, to je apsolutna obaveza. Također da mogu i oni da očekuju da će im uslovi, što za putovanje, što za odlazak do posla, ali i za sve drugo što im u životu treba, da decu školuju na najbolji mogući način, na najboljim mestima, u najboljim uslovima, da imaju godišnji odmor gde da provedu,
sa kojim novcem pre svega, ali onda i u Srbiji, gde da odu i šta da vide, biti unapređeni, jer sve to, ako pogledate strateški plan Srbije 2025, ima negde neko svoje mesto. Za tu decu ono što kažemo i što je najvažnije, da se obezbedi da oni vide dobru budućnost u svojoj zemlji. Da vide da ta budućnost svakoga dana izgleda bolje nego što je izgledala dan ili dva ranije i da pokažemo da, dakle, imaju gde da ostanu. I to nam je jako važno. Ne samo ove ljude koji su pokazali da veruju državi koju vodi Aleksandar Vučić pa se u nju vratili, a otišli su pre 10, 20, 30 godina, nego i za tu decu koja danas negde formiraju svoju sliku i svoju odluku da li žele u ovoj zemlji da ostanu ili ne. Da im pokažemo da ima smisla ostati, da je dobro, da mogu tu da budu i sa svojim roditeljima, sa svojim bakama i dekama, da im oni pre svega budu prva ruka pomoći i podrške u životu, da pomažu jedni drugima, jer tako je uvek najbolje i najlepše. Država sa svoje strane radi sve da obezbedi podršku, ali ta deca kada budu videla budućnost, ona treba da odluče. Ovde da ostanu, ovde da se zaposle, jer će imati gde. Ovde da ostanu, jer kad se zaposle imaće odgovarajuću platu i primanje da mogu da žive u Srbiji. Ovde da ostanu zato što će im škole biti samo bolje vremenom i samo ćemo više da im ponudimo u smislu znanja i kompetencija da mogu da pokažu svoju kreativnost na tržištu rada sutra. Ovde da ostanu, jer će ovde kroz programe pomoći za mlade bračne parove i stambeno zbrinjavanje, to je takođe između 600 i 700 miliona evra već sada predviđenih, biti obezbeđeno, da će moći i to životno pitanje da reše na pravi način u svojoj zemlji, da mogu da planiraju i onaj čuveni automobil, ali pre svega budućnost. Da ostanu i jednog dana, kada za to dođe vreme, da oni svoje porodice formiraju u ovoj zemlji. I to je jedini pravi način da ova država nastavi putem prosperiteta i da nam bude onoliko dobro, ne kako nam drugi kažu, nego kako mi sami uspemo da izgradimo, a možemo i pokazali smo da možemo mnogo bolje nego što bilo ko drugi sa strane je u stanju da predvidi. To je orijentacija ka budućnosti, dakle ka Srbiji koja je pokazala da je u stanju da misli na one koji su joj najvažniji, a to su naša deca. Gospodine Orliću, hvala vam što ste odvojili vreme i govorili za program Radio Televizije Stara Pazova. Poštovani gledaoci, hvala na pozivu. Pratili ste specijalno izdanje emisije Komentar posvećeno predizbornoj kampanji. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.